Deki i Alex su napaćeni. Dete bi im bio blagoslov. Slovenka Nikolić za nas priznala je da jedva čeka unuče. Majci od Aleksi je najbitnije da je ona srećna. Da je život nepredvidljiv, uverili smo se da Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević, kojima su proteklih mjeseci život promijenio iz korena, naime nakon što se razveo od supruge koja ga je prevarila u realitiju, Dejan je mirnu luku pronašao pored Alex. A sada je par naišao na nove izazove kada je starleta posumnjala da je u drugom stanju. Nakon što se Alex požalila cimerima da joj kasni ciklus, njena majka Slovenka oglasila se. Ne krije sreću zbog ćerkine potencijalne trudnoće. Kako majka reality učesnice ističe, prinova bi znatno promijenila život Aleksi i Dejana, a roditeljstvo bi im pomoglo da zaleče rane iz prošlosti. Ja sam srećna zbog mogućnosti da je Aleksandra ostala u drugom stanju. Bez obzira na okolnosti, moja najveća želja je da mi ona podari unučadi i imat će moju punu podršku u tome, rekla je na samom početku razgovora ponosna buduća baka. Iako su kratko u vezi, vidim da je Alex Dekija mnogo zavoljela, a i on nju. Oboje su iskreni, ne umiju da sakriju svoje osjećanja i deluje mi da su se baš vezali jedno za drugo. Koliko vidim, oni imaju jako zdrav odnos i drago mi je zbog toga. Alex je imala težak život i meni je najbitnije da je bude sretna. Bila sam joj i otac i majka kada sam nju odgajala, tako bih joj i oko deteta pomogla, rekla je Slovenka koja nije krila uzbuđenje zbog ćerkine trudnoće i uverena da bi beba dodatno ojačala odnos novopečenog ljubavnog para.